Šta mislite o postavljanju sve većeg broja video nadzora po gradu? Da li je to dobro ili loše? Pa generalno neku ruku možda jeste, ali ja nisam za to. Na nekim mjestima da, ali mislim da je preterano da na svakom ćošku bude postavljena kamera, ipak treba da imamo neku privatnost. U suštini sve zavisi zbog čega su postavljene te kamere. Nisam baš toliko da pričam nešto o tome, ne znam puno, ali mislim da je preterano. Pa da vam kažem nešto, dobro su se setili. Jer bez obzira šta se dogodi, u kakvom trenutku, da li je kriminal u pitanju, imaju ono A kroz A, da znaju početak i to. I svaka im čast, trebalo je to još ranije da se dogodi. Pa malo oduzimanje privatnosti možda. I ja isto to mislim. Ali je dobro za neke svrhe. Meni lično ne smeta, ali... Pa je li dobro ili loše? Pa za neke stvari da, dobro. Ja za neke stvari je loše, mislim. Dobro je zbog kriminala, povećanog, zbog svega. Ali možda nije dobro za vozače. Ja nisam vozač, zato i kažem. Pa imamo, na primjer, video nadzore na bukvalno na banderama, na semaforima i mislim da je to okej kako bi ljudi smanjili brzinu vožnje automobila, kako bi izbjegli neki udes ili sudar, na primjer, sa nekom decom ili tako to. Uopšte mi se to ne sviđa. Kakav video nadzor? Mislim, da nas gledaju na svakom mestu šta radim. Za po gradu nisam, ali po ulicama da. Mislim da se reguliše saobraćaj, to u redu, ali ovo da, mislim da nema, nije dobra stvar. Pa verovatno je neko proračunao da ima neka potreba sa tim, nešto se događa. Ne verujem da bi se investiralo, a da ne donosi neku dobit.